Volim stalno da skačem. Da skačem sa mesta na mesto. Da skačem u novi pokušaj. U drugu priču. U polju ekipu. Skačem kad pomislim na sutra. Ponekad želim da iskočim iz kože. Uskačem tamo gde me pozovu. I tamo gde me ne pozovu. E, ako želiš uskoči umesto mene. Kako da ne želim? Skačem jer se tako osjećam najbolje. Hello, uskoči u osveženje.